optužnica nije u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja sam više puta rekao. A ako mislite to da li sam ja prijatelj sa nekim ljudima, jesam, ali to što sam ja sa nekim prijatelj ne znači da državni organi ne treba to da rade, to što rade. Da li su državni organi u pravu ili neki drugi, ili neki drugi ljudi, o tome će odlučivati sud. Kako sam ja mogao nju da štitim kada je ona uhapšena 2003. godine? Kako je to moguće? Ona u vreme mog ministrovanja nije bila u pritvoru, niti je bila predmet policije. A sve drugo, ja sam prijatelj sa nekim ljudima, bez obzira da li su to prijateljstvo je od malih nogu i šta sad treba da kažem, da ne treba više da budem prijatelj. Pa bit ću prijatelj i sa vama, iako se protiv vas podigne neka optužnica.